Fudbal sam počeo da igram od svoje 5-6. godine. Dosta toga me je privuklo gledajući na televizoru kako ostali sportisti se bave tim. I počeo sam kao mali u školi fudbala Radive Mika Radosa, gde sam se zadržao pa nekih 10-ak godina, gde sam nastavio dalje u Vojvodini. Tako da privuklo me uglavnom televizor i neki igrači stariji koji su bili tada aktuelni. Naravno da postižem samo radom i treninzima, maksimalnom posvećenjem sportu, to jest fudbalu. Svaki dan je novi dan, svaki dan maksimalno ulazim u treninge, u odnos prema ishrani, u sve što bi trebalo da bude na maksimalnom nivou. A što se tiče razlike između Super lige i Prve lige i, kao što si spomenuo, Srpske lige, da, naravno, postoji. Mnogo se brži fudbal igra, mnogo su ozbiljniji igrači. Iskreno rečeno, meni je lakše igrati Super ligu jer dosta sam nailazio na situacija gde, na primjer, u toj Srpskoj ligi nema toliko profesionalizma i gde stvarno neki igrači nisu shvatali to ozbiljno, pa bukvalno ono dođe da, eto, samo se kaže da odradi utakmicu, tako da postoji velika razlika i nadam se da nije ovo zadnja stanica gde će se zaustaviti. Daleko je još to od profi fudbalera. Sami znamo da profesionalni fudbaler mnogo toga u životu treba se odrekne. Ovo je Srbija, jesmo mi profesionalni fudbaleri, sve to stoji, ali mnogo još daleko treba da radimo da bi došli do pravog profesionalca. A da li sam nailazio na prepreke? Da, jesam naravno više puta do sada u svojoj karijeri za ovih 20 i ajde kažem jednu godinu igranja fudbala, naravno da sam nailazio. Izdvojio bi moju porodicu koja je bila uz mene i koja mi je bukvalno u tom trenutku ušla u glavu i vratila me na put gde sam eto danas dospeo zahvaljujući njima. Pa izdvojio bi, na primjer, dve utakmice. Izdvojio bi Javor u Prvoj ligi Srbije kad sam dao dva gola. I izdvojio bi debitansku utakmicu u Superligi protiv Voždovca na krovu gore za pobedu za 2-1. Trenutno sam u klubu gde nadam se da ćemo naći zajednički jezik, da koja god ponuda stigne, da zajedno nađemo zajednički jezik i da nađemo neko najbolje rešenje za mene i za klub. Tako da, voleo bi, na primjer, Barcelona Real, ali naravno to je nemoguće, ali neki prosječan klub u inostranstvu mislim da bi bio prezadovoljen. Iskreno, najviše bi voleo da budem u Novom Sadu za 5 godina, a između tih 5 godina da obezbedim sebe i svoju porodicu. Naravno da bi učinio daleko od toga, to je nešto lepo, da koji god čovjek ti se obrati za dres, naravno da ima veliku težinu značaja, a sa navijačima stvarno imam super odnos i voleo bi da tako nastavim dok budem bio u ovom klubu. Što se tiče praćenja, pratim samo što vidim na Instagramu ili na Facebooku. Iskreno nisam pogledao ni jednu utakmicu njihovu, ali ako bila njihova želja to da uradim, zašto da ne. Nemam tajnu, ali ajde već sad kad pričam o tome. Ceo život sam šutirao u moju levu, to je golmana, u desnu stranu, dole po zemlji, tako da nikad nisam promenio u životu. Uf, teško je ovako pitanje. 3 gola protiv Zvezde, svakako da imponuje, ali mislim da za kolektiv bi više bilo lepše da go za pobedu protiv Partizana.